tak je kak je. No to, živeli! Subotu na prošćenju tam pod šatorom su točili tak tople gemište, ljudi dragi, ja sam na večer jedva doklačil doma i gosto keramičko prestolje. Ne, iz mene ti vun leti redko, onak redko tak, kako tu zidar Joža naš hiti špric morta, ne? I to se me nastavilo v nedelju, ponedeljak i tak redom. Četrtek sam već tako slavil, rekao nekaj bo me vtrefilo, moram iti doktorom. I otišao sam našem doktoru Meredu i sve sam mu lijepo objasnil. On je mene pitao da odkad to traje. Rekao, doktore, to mi je subote, znate jer su tam oni gadi pod šatorom na prošćenju točili tople gemište. Jeste probali čime to zaustaviti? Rekao, jesam doktore, jesam. Sused dragec mi je rekao, naj probam s bananom. Ja pomogla kaj? Rekao, ja doktore, ali samo na kratko. I već da mu nije bilo jasno kako ja to mislim na kratko. Rekao, doktore, lijepo, če sam bananu spuknul vun i dole sam imao proljeva. Čovjek je samo zdihnul i okrenuo z očima. Ne znam kaj je htjel reći, ali ja sam si to pretumačil, da je htjel reći da ni banane više nisu kaj su nikdar bile. No, a kaj boš, tak je. Živeli!